Urednik zabave portala Pinkeres Darko Tanasijević ima je pitanje za Marka Miljkovića u emisiji Pitanje novinara. Šta podrazumeva test na koji si stavio lunu? Upitao ga je Darko. Test podrazumeva da mi dokaže ljubav i poštovanje. Samim svojim ulaskom je dokazala mnogo toga. Za ono šta mi se ne dopada, odgovorio je Marko, a Tanasijević je podigao i Luna Đogani i čestitao je rođendan, pa je postavio pitanje. Šta kažeš ti na sve ovo? Upitao je Darko. Sve što je rekao, to se zna. On ne može da se izrazi kako se zaista osjeća i šta misli. Istina je da kada sam pristala da uđem ovde, sama sam sebi obećala da neću da se ponašam kao prošle godine, zbog sebe. Nisam ušla ove sezone kao takmičarka koja treba da se dokazuje i bori. Ušla sam zbog nekih bitnijih stvari za sebe. Imam nešto čime se bavim i šta volim. Nedostaje mi moj posao. Ušla sam ovde i zbog toga. Ne postoji bolja reklama od Pink televizije i zadruge. Oni su me i stvorili. Pripremila sam se na to da moram da budem jaka i da ne smem da pokazujem slabosti koje sam ranije pokazivala. Moj posao zavisi od mog ponašanja, rekla je Luna, pa dodala. Imala sam problema zbog ponašanja iz prošlosti, zbog ljudi koji me mrze. Prema meni ljudi nisu ravnodušni. Imala sam velike probleme napolju, sabotiraju mi nastupe, sve čime se bavim, šalju mi inspekcije. To se ide od te strane od koje ide. Borim se sa tim mesecima. Ne može niko da me uništi ili da me skine sa tog mesta. Zbog tih stvari ne smem da dozvolim da me gledaju u stanjima u kojima sam bila prošle 2 godine. Ili ću sebi doneti ili oduzeti, dodala je Đoganijeva. Ništa se ne zaboravlja, sve se pamti, sve utiče na moj život. Ja taj život ne mogu da živim normalno, sve dok im daje materijala da me mrze i sabotiraju. Mora da se stavi tačka i da se zaustavi sve. Sve zavisi od mene, jedino ja to mogu da zaustavim. Mene ne može niko da promeni. Znam da mi Marko želi dobro i drugi mi pričaju da treba da se promenim. Ja ne mogu da se vadim više na to da nisam zrela. Sva ponašanja koja budu bila ovde uticaće na moj život i posao, a ja to sebi ne smem da dozvolim, zaključila je Luna Đogani.